Samo da pojasnimo. Imali smo prošle godine prave male šatre, jedne kafanice, maltene onako improvizovane, gde se peklo meso, roštilj, sve to prodavalo. Da li ovoga puta tako nešto može da postoji? Pa gledajte, što se tiče prodaje hrane van hale Kej, tu će biti uključene i republičke inspekcije koje će kontrolisati pripremu hrane. Znači, da ne dođe do ovih situacija o kome vi pričate, a naša komunalna inspekcija će već u petak popodne imati dežurstva da se ne bi desilo da neko u toku večeri dođe i postavi se na nekoj lokaciji koja nije predviđena, rekao sam koja je predviđena za postavljanje tezgi i prodajnih štandova. Tako da, kažem, bit će uključeni republičke inspekcije upravo u delu kontrole prometa hrane van hale Kej.